Darko Đorđevski iz Graca u Austriji i Lidija Matić iz Ljubljane nam dolaze na scenu. Darko je u timu kod Cece, kao i njegova drugarica koja navija Cipela, Andrejana Čekić, Emir Đulović. Spavao bi u garaži. Energija! Šta će mu krevet, struja i prozori? Samo si mu ti u glavi, budi dobra pa se javi. Hej, zbog tebe, ona s kojom živim, tuguje i pije. Zbog tebe, ona s kojom živim, cipele mi krije. Pa pita zašto srca nemam, dok se tebi spremam. Došlo je vreme. Vreme da kažem zbogom. Došlo je vreme, vreme da živim s tobom. A ja, hvala Bogu, i kad slomim nogu trčim. Jer bez tebe, jer bez tebe noćima ne mogu. Zbog tebe, ona s kojom živim, tuguje i pije. Zbog tebe, ona s kojom živim, cipele mi krije. Pa pita zašto srca nemam, dok se tebi spremam. Došlo je vreme, vreme da kažem zbogom. Došlo je vreme, vreme da živim s tobom. Đorđe je dao prvi glas i Violeta malo je na to reagovao miligram kao šta bi, pa podelio svoje iskustva sa Marijom. A sada nam dolazi Lidija Matić iz Ljubljane. Tu su tata i mama, dobrodošli. Bolje vas, tačno. Pustite mi da ga vidim, Ceca Rožnatović, prva pesma. Inače, Lidija je u timu kod Snežane Đurišić. Ovo nije bio ljubav moja, prva suza što je pala. Taj sam osmeh na dnu duše, sa sam život zaključala. Taj sam osmeh na dnu duše, sa sam život zaključala. Peva kroz nos. Prekladila se, eto, vidiš kako se to tako... Pa jel zna to Snežana? Pa zna, ali šta da radim? Tako se vidim. A nije mogla da nikako se da pomeri, jel? Pa u nedelju još bilo koliko toliko okej, okay. Sad ovo... Da čuje se kroz nos malo. Interesantno je da su i Darko i Lidija u prošlom krugu imali po 6 glasova. Sad je dobila Lidija jedan glas. Kaži! Ja gledamo Zvezda Kranda večeras. Ozbiljno? A ti i Mija, ali igraš ti na ovo, ne? Čekaj, La Miami, jel? Jes. Ajde! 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 Idemo! Backstage! Idemo scena, ajde! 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 Idemo lagano, ajmo! Ajde! Menjao sam zbog nje fazom, pustio sam bradu. U moje šaci ima guzu najlepšu u gradu. Uradio sam jednu, drugu, treću tetovažu. Audi A7 poklon za njenu garažu. A drugari kažu kako više voli BMW. Na YouTube-u ona stalno sluša moje pesme. Tata joj to brani, kaže razbit će joj TV. Kupit ću ti luče novije, te voli baby.
se družite u ekipi kod Nekara. Tip ono, poznajete se, druženje, pomaganje i to, a? Jeste, jeste. Na probama. Probi to. Da. Super je ekipa. Bez obzira ko odakle dolazi, šta, kako, ima li saveta, pomoći? Nema nama pomoći. Ima do finala, a onda šta vam Bog da... Ajde, čujemo dalje. Darko, pa će svašta da ti radi. Opa, Darko, obećanje, fino, idemo dalje. Tri glas ima Darko. Lidija u drugu pesmu. Zlate Petrović, Poludelo srce, ulazi sa jednim glasom koji je dobila od Ane trenutno. Šta da radim, ljudi moji, ne mogu da zaspim. Od ljubavi srce moje poludelo sa svim. Drugi glas. Imali smo, evo i treći, da. Imali smo ranije situacije da su ljudi dolazili, ono, prozukli, promukli. Prelilo se srce moje, raspuklo od sreće, jer prestati da te voli, znaj, nikada neće. Prelilo se srce moje, raspuklo od sreće, jer prestati da te voli, znaj, nikada neće. Ajmo da vidimo, 4-3, 4-3, 4-4. A žiri kaže na to sledeće, 5-4 u korist dvojke, dakle u korist devojke Baraži ovoga puta. Pevali su nam Darko, Georgijevski, Graz, Austrija, mentor Ceca. Dobro veče, dobrodošao, 4 glasa za tebe, glas više, tačnije 5 za Lidiju Matić, Ljubljana, Slovenija. Sneža je radila sa tobom. Ja, kako govori. Da. Da čujem, Ilija, izvoli. Darko, gledaj, moram da ti kažem, odabir pesme od Emira Đulovića. Gledaj, moje mišljenje je da je Emir Đulović jedan od stvarno najkarakterističnijih, snažnih, tačnih vokala koji postoji na Balkanu. Odabir te pesme trebali bi da imaju oni pevači koji imaju, posjeduju te elemente. Znaš, a ti si se bukvalno izgubio u toj prvoj pjesmi. Znači, ne znam gdje je bilo dobro. Sve ostalo su bile greške. Mislim da to nije bilo dobro za tebe i to te koštalo glasa. Druga pesma, Miami, mislim da je dobra, bila za tebe dobar odabir, ali gledaj, ako ideš već tako na foru i na taj show, onda ga napravi. Onda, jer pazi, između tvog ponašanja i teksta, šta se dešava u toj pesmi, je bila velika razlika. Znači, ako ideš na šou, idi do kraja, uradi to. Tako da, to jednostavno je doprinjelo da nisi za glas, ali 4 glasa, ajde vidjet ćemo, možda u baražu, ovaj ti se ukaže šansa. Hvala vam puno. A što se tiče Lidije, moram da ti kažem jednu stvar. Ja bih iskreno volio da ovakvi vokali što duže ostanu u takmičenju. Zato što, gledaj, tvoja, ono, ti kad pogodiš i kad pustiš taj prelepi glas i stvarno i lepo si se obukla i imaš divnu energiju, to je meni skroz profi, to je meni specifično, jednostavno uživao sam. Ali ti fali iskustva, fali ti da ti budeš sigurna u sebe. E to
što duže budeš ostajala u takmičenju, pogotovo pod Snežinim patronatom, mislim da će se upravo to desiti. Treći dan pije hemomicin, tako da... Onda čak te, to, tek ali onda vidi se, da, ali vidi se da, da ona da pjevački je, ne veruje sebi. Da, zato je malo u grču i zato nije dala ono što obično daje na pozornici, ali sve jedno, bilo si odlična. Odlična si bila, dobro, znači da čuj, imaš Mariju. To što je najskuplje kod pjevača. Dobro, hvala. Maro. Kandidat broj 1, Darko. Darko, meni si bio neuporedivo bolji u prethodnom krugu. To je tačno. Da. Neuporedivo bolji, sigurniji. Meni je jasna tvoja ambicija da pevaš program u kojem ima ovakvih orijentalnih, pro-bugarsko-makedonsko-orijentalnih trilera. Ali ovo je sada zvučalo kao da si udario mali prst u vrata i kao da ti je neko stao na nogu. Tako mi je zvučalo. Nije bilo lepo, bilo je usiljeno i toga je bilo previše. I nisi pevao dobro, nisi pevao tačno. Nisam ti verovala, prošli krug si razbio. Dala sam kandidatkinje broj 2 glas zbog druge pesme. Darko, samo jedno pitanje, možda sam ti to već pitao, mislim, ne znam. Tvoji su odakle, iz? Iz Makedonije. Iz kog mesta? Iz Gostivara. Iz Gostivara. Mislim, žao mi je što ne piše ovde Gostivar. Jel, primer, ajde, hipotetički, dođeš do finala. Da. Grad sa Austrija, ko će glasati? Glasaju, samo Makedonci će glasati. Piši Gostivar, da. Uzimam kombe odmah, idemo sve za grad. Kombe. Pa ne to, nego ja mislim da treba piše Gostivar, veruj mi. Ali ajde. A šta je problem da stavite Gostivar? Pa nije problem, ja bi od sada stavljao Gostivar. Mislim, Deško živi u Beču, tako se prijavio, inače Makedonac. Bio sam na audiciji u Zagrebu. Ma nema veze gde si bio na audiciji, znam da si bio u Zagrebu, ali kažem, ti si Makedonac i treba da se ponosiš time i da Makedonija... Ponosi se. Što se ne bi ponosio tamo posla, ponosi se. Vaša greška produkcije, ne dire mi dete, bre. Ajde, tetka, bre. Ne, pravo je. Tetka, ajde, bre. Tetka, jel? Pa tetka. Pa za tebe sam, bre, beba u pampers pelenama, bre. Sti normalan. Bakica. Pa sti normalan. Bekuta, hvala na glasu. Bosanac, hvala na glasu. Đole, hvala na glasu. Viki, hvala na glasu. Mili, crko, da Bog da. Marija, člana Kuganula, da Bog da. Dete, ti ćeš bolje da pevaš prvu pesmu sledeći put, da dobiješ šesticu. Šalim se, naravno, povlačim sve ovo što sam rekla. Zahvaljujem se. Zašto? Zahvaljujem se, mislim, nove kletve, bre. Vama želim sve najbolje u baražu. Bila je divna emisija, toliko od mene. Čukano. Ja odoh. Isto. Uživali smo. Bilo je drugačije, bilo je zanimljivo. Izbor pesama, opet nešto inovativno. Tebi super. E pa to je najvažnije. Da je vama bilo lepo da ste uživali. I kao što rekoh, nije kraj i možete i da ostanete. Evo, ponovo ćete pevati svoje druge pesme jer prelazimo na baraž. Žiri, molim koncentracije još malo.